Imamo i novi podvig kardiohirurga sa Instituta Dedinje. Postavili su evropski rekord sa 25 operacija na otvorenom srcu u jednom danu. E šta sve na srcu može da se popravi operacijom? Koliko će da traje oporavak pacijenata koji su juče operisani? Koje su sve vrste zahvata rađene i koliko lekara je učestvovalo i u pripremi, u samoj realizaciji i koliko će ih biti i u oporavku? U gostima ovoga jutra je profesor dr. Slobodan Mićović, šef kardiohirurgije Instituta Dedinje. Dobro jutro, profesor, i dobrodošli. Prvo da vam čestitam, vi ko da ste se upisivali u Guinnessovu knjigu rekorda, jel da? Hvala na pozivu, pa stvarno je to za Guinnessovu knjigu. To je evropski rekord, siguran da se ni u jednoj kući u Evropi ne radi tako veliki broj procedura. Mi smo juče prevazišli naš sopstveni rekord koji smo prošlog marta, ako se sećate, smo uradili 21 operaciju, to je bio neki magični broj, mislili smo da više ne može, međutim, juče smo pokazali da i kako može. Operisali smo 25 pacijenata na otvorenom srcu, bilo je tu svakakvih operacija različitih, bilo je i minimalno invazivne hirurgije, bilo je i rekonstruktivne valvularne hirurgije, revaskularizacije, bilo je dosta kombinovanih procedura, čak i procedura koje smo uradili zajedno sa kolegama sa vaskularne hirurgije. Znači, jedna poprilično kompleksna patologija. Svih, moram da sad da vam kažem, da je svih 25 pacijenata dobro, da su svi odvojeni od aparata za disanje budni i da će većina pacijenata već danas biti prebačena na odelenje poluintenzivne nege, gde će se započeti sa intenzivnom rehabilitacijom. A kad će kući? Kući četvrti, peti dan, ako bude sve, pa evo već od kraja ove nedelje počinje otpust pacijenata. Mi inače četvrti, peti dan već posle operacije većina pacijenata odlaze kući, tako da ja mislim da će to biti puno pacijenata sa kojim ćemo se pozdraviti. A koliko inače, profesore, radite operacija dnevno? Mi radimo između 10 i 12 operacija svakodnevno, čak smo i duži vremenski period radili 6 dana nedeljno, a sve u cilju smanjenja liste čekanja. To je naš veliki zadatak. Kolika vam je lista čekanja? Pa lista čekanja je bila dosta velika. Nažalost, zbog korone smo malo radili u 2020. i 2021. daleko manje nego što možemo. Mi smo svojevrstan rekord u broju operacija na godišnjem nivou odradili 2019. godine, 2500 operacija. Zatim se taj broj naravno smanjio u naredne dve godine i dočekala nas je početkom godine sa ulaskom u novu zgradu Dedinja 2 i velika lista. Mi smo počeli intenzivno da radimo 6 dana nedeljno. Sada smo već na skoro 2200 operacija ove godine. Već danas operišemo dalje, sutra pun program, tako da se nadamo da tu negde oko 2300 operacija ove godine. Dobro, a kad kažemo velika lista čekanja, onda je u stvari pitanje je i koji je to broj ljudi, ali više je tema koliko se čeka. Pa evo ovako, mi uspevamo da zbrinemo adekvatno ljude koji se primaju hitno, neodložno, zatim lista do 30 dana, kada kardiohirurški konzilijum postavi takvu indikaciju, ti ljudi se zbrinu u roku od 30 dana i u roku od 90 dana. Postoji jedna lista pacijenata koji moraju da čekaju na redovnoj listi, ali to jesu pacijenti koji nisu hitni, znači ne moraju po medicinskim indikacijama da se operišu unutar tih 90 ili 120 dana. Mi radimo sve na tome da se takva lista svede da bude na manje od 6 meseci. To bi bio veliki uspeh. Ja moram da naglasim, to verovatno malo ljudi zna, i u najrazvijenijim zemljama u svetu postoji lista čekanja. E, to recimo ne znamo. Retke su zemlje gde... U Nemačkoj postoji lista čekanja. Postoji lista čekanja, u Engleskoj postoji lista čekanja, u Francuskoj postoji lista čekanja. Znam da i za Belgiju postoji lista čekanja. Nemate vi danas vrlo retko zemlju gde vi možete da dobijete dijagnostiku u jednom danu, operaciju sutradan, a da to nije preko potrebno. I da li su ovi 25 pacijenata bili sa liste čekanja ili su bili hitni slučajevi? To su sve pacijenti sa liste čekanja. Naša želja da zaista što više učinimo da se ta lista smanji, značajno smanji. Kažem, već smo je prepolovili za ovih 6-8 meseci koliko radimo u novoj zgradi, punim kapacitetom, a ja sam siguran već na proleće da ćemo imati jako dobre vesti za sve njih. Imate mogućnosti danas veće nego što ste imali pre nego što ste se preselili u novu zgradu, a s druge strane ste imali
ne vi, nego ceo svet je imao tu nesreću da nas je zadesila korona, pa samim tim nekako dok smo se pribrali svi šta je to, pa onda i navikli da živimo u tim uslovima, ali evo sad izlazimo nekako iz tog perioda, mnogi od nas su ga već zaboravili, verujem da vi koji ste radili u bolnicama niste, ali kada pričamo o 25 operacija, su to, kažete, bilo je raznih operacija, ili su to operacije koje su komplikovanije ili su jednostavnije? Koja je to vrsta operacije? Se to radilo juče na mlađim pacijentima ili na starijim? Mislim, kako ste uopšte pravili program da napravite 25 operacija, u koliko sve ukupno operacionih sala? Pa mi smo radili u 8 operacionih sala, u 7 sala je operisala po 3 pacijenta, jedna sala je operisala čitava 4 pacijenta, što je zaista veliki broj. Kada ste počeli ujutru? Počeli smo ujutru u 6:30. Dobro, i završi. Ja moram da kažem da je to timski rad. Nije, znači, sve službe Instituta Dedinje su bile angažovane od preoperativne pripreme, transfuzije, dijagnostike. Zaista su svi fantastično obavili svoj posao. Dedinje je jedna kuća koja živi već 44 godine i to je jedan sistem koji zaista funkcioniše besprekorno. I ja moram da kažem da je bilo pravo zadovoljstvo juče biti deo tima i ući u istoriju tako sa tim. Tim momcima. Ljudi. Pa ne. I moram reći da su na kraju dana svi bili nasmejani. Mi smo negdje završili već u 5 popodne. U 5 i neki minuti sve je bilo gotovo i onda smo se okupili, svi smo se slikali sa brojem 25 i zaista svi bili nasmejani i zadovoljni. Mnogo je lepo kad radite neki posao i kad neki zadatak koji ste postavili da uspete da obavite. Pa u stvari je najlepše kada vidite da ste ispunili svoje ciljeve i da je sve u najboljem redu. Ali recite mi u proseku koliko traje jedna operacija? Pa između 3 i 3,5 sata, 4 sata. To su bile operacije, kažem, bilo je rekonstruktivnih valvularnih procedura, bilo je zamena zalistaka, bile 3 operacije su bile minimalno invazivnim procedurama, bilo je kombinovanih operacija revaskularizacije i zamene zalistaka. Mislim, dosta kompleksna patologija, jer se mi srećemo sa takvim pacijentima. Danas više u kardiohirurgiji nema jednostavnih pacijenata. Farno. Čak i pacijent koji ima 20 ili 40 godina može biti jako, jako komplikovan i možda i teži pacijent nego ono je od 80. A, i nemamo više granice starosne strukture pacijenata, nema više. Znači, mi operišemo i 80-godišnjake, 85-godišnjake, kombinujemo dosta radimo hibridne hirurgije. U zadnjih 5 godina mi smo uveli 14 ovih procedura na kardiohirurgiji. Šta je hibridna hirurgija? Hibridna procedura, to je procedura koja se radi zajedno sa interventnim kardiolozima i radiolozima i radimo revaskularizacije, aortnu hirurgiju, kombinovanu hirurgiju zalistaka i revaskularizacije. Tako da dosta toga novog smo uveli, sve u cilju što bržeg oporavka i što boljeg tretmana naših pacijenata. Skratili smo značajno dužinu ležanja u bolnici. Kažem, većina pacijenata danas već 4. i 5. dan odlazi kući, što je zaista veliki pomak u odnosu na raniji period. Ali pretpostavljam, profesore, da uz neku adekvatnu negu mora da bude kod kuće. Apsolutno. Ja moram da naglasim da prvo naše odeljenje fizikalne terapije radi fantastičan posao. Već prvi dan posle operacije se bolesnici podižu iz kreveta, jer to je esencija brzog oporavka. Naravno da vodimo računa da kada su ljudi, naravno da ima pacijenata koji zahtevaju nešto duži oporavak u bolnici, sve dok ne budu osposobljeni za svakodnevne aktivnosti i onda ih šaljamo najmilijima. I kažete ima mladih dosta, jel? Ima. Zašto? Ima. Sve bolja dijagnostika. Drugo, dobijemo jednu... U tome nije da živimo loše i da se ranije razboljavamo. I nekako mladi ljudi su postali svesni važnosti očuvanja svog zdravlja i više se kontrolišu. Mi ne volimo kad čujemo od nekoga izjavu, ja 50 godina nisam bio kod lekara. To znači da ko zna šta se krije u suštini za toga. To nije dobro. Nekako mladi svet je naučio da se kontroliše, da se gleda i da ide na sistematske preglede, tako da dolaze kod nas na vreme. Drugo, umeđu vremenu ovih 20-30 godina se jako razvila i pedijatrijska kardiohirurgija i kardiologija i to ima dosta pacijenata koji se operišu i prate od detinjstva i koji onda posle 18. godine života dolaze kod nas na neku intervenciju ili reintervenciju. Tako je puno toga novog i lepog radi. Da, i kada kažemo neki rekord u bilo čemu, onda vi kažete, pa dobro, to verujem da u Evropi niko nije uradio, ali imate
podatak na svetskom nivou? Je li postoji rekord u broju izvedenih operacija? Ja mislim da je ovo rekord. Da je ovo rekord? Ja nisam siguran, možda će biti neke starije kolege koji će me opovrgnuti. Nekada davno, kada se operisalo uglavnom, kada je ceo svet išao u Houston da se operiše, a to su neke 70. godine, moguće je da je tamo bilo urađeno više. Ali na ovaj broj operacijnih sala, u 8 sala, ovoliki broj operacija, to se ne... Teško, jel da? A Houston više nije što je nekad bio? Ne, ne. Pa sada je mnogo više centara, oni su se nekako usko specijalizovali i odvojili, tako da ne postoje više faktički. Možda u Nemačkoj imaju dva centra koje su zaista imaju veliki broj operacije, nešto veći od nas, ali u ovom delu sveta, ja vam garantujem da od Pariza i Berlina do Atine da je Dedinje najveći centar i postajemo i najozbiljniji rame uz rame sa svim velikim centrima. Stvarno? Što je to lepo kada vi možete kao neko ko je na čelu jednog odeljenja da kažete da... Pa jeste, meni je žao što i 30 hirurga i 20 anestezijologa nije ovde danas sa mnom. To nije moguće. Koliko sestara medicinski? Puno medicinskih sestara i njima, mislim, posebno smo se zahvalili, naravno, svima timu od bolničara, sestara, instrumentara, perfuzera. Stvarno su svi obavili fantastičan posao. Koliko je to ljudi juče učestvovalo u 25 operacija? Pa juče u 6 ujutru da ste došli ispred klinike, iznenadili bi se. Bila je velika gužva. Svi smo bili tu i svi smo bili spremni za ovako nešto i kad se sve završilo, onako, svi smo sa osmehom otišli kući. Zadovoljni. I vidim da ste uzbuđeni i dalje zbog toga. Da, i što je lepo, stvarno, divno. Mnogo vam hvala što ste došli i mnogo vam hvala što ste nam ispričali ovu priču, zato što mi uvijek nekako naš zdravstveni sistem tražimo mu mane uvek i govorimo o lošim stvarima. Mislim da ima toliko dobrih stvari koje treba da, gde treba da pohvalimo ljude koji rade u našem zdravstvenom sistemu i da im odamo počast ovako i javno. Tako da čestitam vam. Hvala vam. I hvala vam što ste došli.